Naravno da Srbija kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, dakle kao zemlja koja je u procesu evropskih integracija, mora da sprovede i moramo da sprovedemo brojne reforme, ali od reformi dobre uprave, između ostalog, evo danas smo potpisali sporazum, amandmane na sporazum koji daju dodatnih 22,2 miliona evra, takođe bespovratne pomoći za oblast s jedne strane dobre uprave, dakle efikasnije administracije i državne uprave i sa druge strane za jačanje konkurentnosti upravo na lokalnom nivou, dakle razvoja malih i srednjih preduzeća, uopšte inicijative i preduzetništva kod naših ljudi. Prema tome, mi kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji zaista se trudimo da pre svega, pored svih drugih uslova i otvaranja poglavlja i svega onog što su poznati kriterijumi, pre svega koristimo evropske integracije za proces održivog regionalnog razvoja. Jer suština Evropske unije, pored političkih kriterijuma i ekonomskog napretka, jeste zapravo ta koheziona regionalna politika ili politika solidarnosti u kojoj bi trebalo da dođe do smanjivanja nejednakosti u različitim regionima i regijama Evropske unije. To je politika za koju se mi sada u ovoj fazi pristupanja pripremamo da bismo i u trenutku kada postanemo članica mogli da koristimo kohezione fondove, strukturne fondove. Ja ću vas podsetiti da su neke zemlje kao Mađarska, Poljska, Slovačka, naravno i neki naši susedi koji su umeđu vremenu postali članice Evropske unije, koristili milijarde evra, novca iz kohezionih fondova kojima su zapravo podigli svoju ekonomiju, svoju poljoprivredu, različite privredne grane i to je ono za što se mi u ovoj fazi spremamo koristeći nešto manje evropske predpristupne takozvane IPA fondove, ali i međunarodnu razvojnu pomoć naših partnera u tom procesu, a Sjedinjene Američke Države su jedan od zaista najznačajnijih partnera i u finansijskom smislu koji podržava naš put ka Evropskoj uniji i sve ove razvojne šanse i potencijale koje Srbija ima. Iz tog razloga ja zaista želim da naglasim da smo do sada sa USAID-om i ambasadom Sjedinjenih Američkih Država zaista dobro radili brojne projekte. Evo pomenuću samo jedan koji je, čini mi se, nekako bio jedan od najvidljivijih i nadam se da će i u budućnosti neki sličan se raditi. Sa Razvojnom agencijom Srbije se radilo na projektu razvoja juga i jugozapada Srbije, dakle svih tih opština koje u principu ne potpadaju pod razvijene opštine. To je bio jako dobar projekat, vidljiv našim građanima u toj sredini, u tim sredinama i verujem da ćemo nešto tako nastaviti i za druge delove Srbije. Verujem da će i ambasador Skat nešto više reći o tome. Dakle, ja se još jednom u ime Vlade Republike Srbije i kao ministar za evropske integracije zahvaljujem na kontinuiranoj finansijskoj i razvojnoj pomoći Sjedinjenih Američkih Država za naše reforme i naš, da kažem, politiku jednog regionalnog održivog razvoja i verujem da ćemo nastaviti u ovom segmentu jako dobru saradnju. Hvala.